Dejan Dragović proslavlja rođendan u popularnom reality programu Zadruga je sve zaista besprijekorno, pjesme, piće, jelo i zaista ničega ne fali, ali Dejan je malo bio emotiven kada je dobio i čestitku svoje majke od svog oca kako ne bi bio s obzirom da ih nije jako dugo vidio. Dejo, srećan rođendan, da ti se sve želje ispune, pozdrav za Aleks i sve za drugare, neka ti dan prođe u radosti i veselju, stajalo je u pismu koje je poslala Biljana, a Dejan je već mogao se po faci vidjeti jako emotivan. Srećan ti rođendan, volite tata, pročitao je Dejan Dragović. U realityu Zadruga se proslavlja Dejanov rođendan i svi su više nego pozitivno raspoloženi, igraju, džuskaju, plešu, provode se jako fino. Večeras na programu u realityu Zadruga će da bude vjerovatno interesantnih stvari. Dejan proslavlja rođendan, a poruka je stigla od mama Biljane koja je ga i više nego rastužila. Dejan je pričao da kada napusti Zadrugu bit će mu sve čudno kada dođe u Veternik, kad se probudi prvo jutro, da će zaista da se osjeća jako čudno s obzirom da dugo nije bio u svojoj kući, da dugo nije vidio svoju majku. A kako će to sve proteći kad se Zadruga završi, i to ćemo da saznamo.